Žao nam je što nismo mogli da reagujemo, istog dana kada su se pojavili tekstovi u novinama, baš na dan kada smo davali šestomesečni pomen našem Nenadu. Tada je hajka počela, a što se nas tiče, na današnji dan, kada se navršava 6 meseci od njegove smrti, želili bismo da se našim obraćanjem i završi. Novinari pojedinih medija su dobili i u javnost plasirali ostavinsko rešenje pre nego što ga je sudija potpisao. I naravno i pre nego što smo ga i mi dobili. Tek juče ujutru, nakon što je rešenje suda bilo potpisano, mi smo ga preuzeli, čime su se stekli zakonski preduslovi da možemo od banaka da zatražimo izveštaje o stanjima na računima, što smo istog dana i učinili. Prinuđeni smo da se posle svega što se ovih dana dešavalo i pisalo, na ovaj način obratimo javnosti. Pre svega radi zaštite ugleda i uspomene na našeg voljenog supruga i oca, a zatim i u cilju elementarne zaštite našeg mira i bezbednosti, koja je ozbiljno ugrožena navođenjem naših adresa i objavljivanjem naših fotografija kao naslednika milionskih novčanih suma. Želimo da poručimo da nikome nećemo dozvoliti da blati Nenadovo ime i da ćemo se boriti da istina bude jača od laži.